Vidimo šta čekaš. Ne čekanja. Dosta je bilo čekanje. To da kreneš i trčat. Iza što pada snijeg. Još bolje. Hajmo. Nemoš maskom, dušiš se. Šta nek pano pluća radi. Još bolje ima. Šta čekaš? Da prestane pada snijeg. Neš ga sačekat. Ovo će izgledat do juna crkat. Mršat ćeš. Imaćeš trbušne. Aha. Kad? Kad počneš vježbat. Kad? Sutra. Aha. Treba. Kažeš počet ćeš trčat. Kad? Šta čekaš? Odo sad odmah. Izašao napolje pada snijeg. Pa šta je još bolje? Sam trči. Šta čekaš više da nešto počneš? Čekaj. Šma. Čekaj. Šta čekaj? Loading. Pa nije ovo igrica. Nije ti ovo video game. Nema ovdje loading. Nema ni save game. Ali ima game over. Pokren se. Kad? Pokren se. Kad? Sad. Nema čekanja. Ko čeka moj ga šteka. Samo ruka. Vidi kako ruka radi. Vidi kako radi ruka. Ja moj mi lagar pa. Ne trčim ni aba, ali evo zajebu se. Zajebi se malo. Hajmo, pokren se, zajebi se. Hajmo, pokren se, već bez brzine, muti se iza. Dosta trčio sam minut, malo sam krenadio.